Delison. Ćao, Twilight. O, ćao, Plume. Ti si uvek na vreme. Da. Da li je neko s tobom išao? Vidjela sam Honey Riz. Samo je htjela da pokupi nešto, pa... A, okej. Okay. Jesam zabakasnila? Nisi. Dobre. Sad čekamo Pinky. Pinky Pie. Kad će ona da stigne? Trebalo bi da stigne za nekoliko minuta. Ili nekoliko sekundi. Ćao, Drušo. Ćao, Pinky. Dobro, upisala si sva imena? Mhm. Okej. Okay. Znači, spremni ste? Znači, znate pravila? Da. Ja sam ih zaboravila. Dobro. Ponovit ću opet. Ovako. Znači, kad izvučemo papiru sa imenom, tada, naprimjer, ja sad izvučem Plumet, znači ja moram Plumet da kupujem. Poklon. I za 10 minuta svi stanemo ovde kod ove jelke i otvaramo poklone. Si shvatila? Mhm. Pa, ko će prvi? Evo ja ću. Biram... Hajde Ović. Mogu li ja sad? Može. Izvuka? Pinky? Šta? Hoćeš ti? Ja ću zadnja. Okej. Okay. Ovo ću. Znači, ostala sam samo ja. Okej. Okay. Dobro, sada svi poni da vidimo šta ste izvukli. Ovako, ja sam izvukla Honey Riz. Ja sam Twilight. A ja Pinky Pie. I ja sam Plumet. Super, baš nam se potrebilo svi jedne za druge. Da. Okej, znači, da, to je to. Srećno svim ponijima. Okej, idemo u shopping. Ćao. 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 Najveći poklon za Plumet je jedna od najlakših stvari na svijetu. A sad, šta Plumet voli? Čekaj malo. Prodavnica. Nisam organizovana, gde je Spike? Plašim se, šta ako je ne kupim nešto što se svidi i onda mi Celestia oduzme titulu i onda me protera za uvek u slobodnu šumu. Pa, pošto je tvoj štreber, znam šta je da je uzmem. Ćao. Ćao. Gde ideš? Pa, zar ne idemo svi da kupimo poklone? A, da. Pošla si u tržni centar? Da, tamo se inače kupuju poklone, znaš. Ja sam baš pošla, pa, hoćeš zajedno? Pa, hajde. Hej, čao, Starlight. Ćao. Kako mogu da pomognem? Pa, nisam znala da radiš ovde. Nisam ni ja. Pa, tražimo poklone za Twilight i Pinky. Da li možeš nekako da nam pomogneš? Pa, sve što mogu da kažem, da proverite u stvarima za novu godinu i tako tim prazničnim stvarima. Aha, okej, hvala. Iskreno, ne znam šta se ovde sve nalazi. Razgledajte. Wow! Wow! Koliko predivnih stvari, šta ćemo prvo? Šta bi Twilight uzela? Knjigu. Okej, ti njoj uzmi neku knjigu, a ja... Ovdje nema ništa za Pinky. Treba mi nešto blesavo. Ali da je u njenom stilu. Možda roze haljina? Ma ne... Ups! Ma ne... Okej. Ma ne, možda njoj Rarity pravi haljine. Zato... A ovo možda? Pa, mislim da Pinky baš i ne koristi te stvari. Ona to obično stavlja u kosu. Oh, da. Hajde da podignemo ovo što si bacila. Au!
Či Vilok je pao na mene? Dobro, nemoj baš da kažeš stali da sam oborala pola njene radnje. Okej. O, šta da radim, šta da radim? Ne mogu da nađem savršen poklon. Jel mi dobro? Ćao, Binky. E, ćao, to je, ja sigurno ne paničim. Da li paničiš? Da! Čekaj, šta? Da! Ti paničiš? Čekaj malo, ti paničiš. Ti koja organizuješ već, koliko već godina proslave? Pa, ovo je drugačiji tip. Tad sam znala sve poni u Equestri. Sad ne znam jedan i to mi pravi problem. Ja bih trebala da znam šta moji prijatelji vole, ali ne znam. Koji prijatelj? Pa, svi. Ma ne, mislim, kome ti trebaš da daš poklon? Honey Days. Ja trebam plumet. Oh. Čak ne znam ni šta njeno obeležje predstavlja. Ja nisam videla njeno obeležje. Zaboravi. Samo odem iz ove igre? Ne. Nećemo. Hajde ovo da uradimo kako treba. Da li hoćeš zajedno da tražimo poklon? Pa može. Čula sam da sad sam pošla neku radnju koju mi je Spike preporučio. Spike? Čula sam da Tempest prodaje. Idemo da vidimo. Ćao Tempest. Šta hoćeš? Pa, Spike mi preporučio ovu radnju. Blago njemu. Da. Pitali smo se, da li imaš nešto što bi odgovaralo našim bla bla bla, idi proveri. Šta mene pitaš, ja sam ovde dođem da ti uvem pare, mislim, da ti kucam stvari. Čudno, ali šta da radim? Pinky iz Roro nije naša činija u kojoj smo miješali stvari. Pa, izgleda. Ti to hoćeš da mi ukradeš moju kasu? Moju kasu od 5 zvezdica. Moju kasu koju sam sama pošteno zaradila. Ne, nego imamo istu. Pa šta? Samo da imaš istu, ne znači da je to tvoje. Dobro, idemo da vidimo šta imamo. Za malo da te oduzmu. Iako sam te našla na putu, moja si. To je sve? Vidi ovaj tako stari, polomljeni peščani sat. To je star svrlo, čarobni sat koji određuje šta će se desiti. Pa ne znam da li će baš da radi bez jednog. Molim! Šta je ovo? Izgleda kao gomila smeća. Ček da otvorimo. Šta je ovo? Veću deponiju od ovoga nisam videla. Mislim da ovdje nema ništa za nas. Idi ti traži dalje. Okej. Šta misliš da posjetimo tržni centar? Dobro, samo da obiđemo ovo. Twilight. Ne znam da sam poludela ili je tvoj element harmonije ovdje. Šta? Da, dođe provjeri. Molim? Evo ga, ne znam da li je kineski ili je to stvarno tvoj element. Ovo je moj element, šta će ovdje? Pa ajde idemo iz ove radnje, ne sviđa mi se. Ni meni. Čekam ti ispred. Ne znam da li će se ovo svidjeti, ali to je sve što imamo. Hvala vam na ponudi, nema ništa zanimljivo. Osim te tijare što si ukrala. Molim? Ja ukrala. To je moj element harmonije. Element čega? To si ukrala od mene, tako da bolje bi ti bilo da više ništa ne kažeš. Kao što sam ukrala u korpu? Da, u moju korpu, idemo! Hej, vraćaj! Baš me briga. Sljedeći. Jesmo li mi jedino ovdje? Pa, izgleda.
To je Twilight, ona nikad ne kazni. Ostalo je, inače, još 20 sekundi da se pojavi. Evo nas! Oh, super. Baš smo mislili da smo mi ovdje. Ovaj, da. Poređajte vaše poklone. Sad. Ko će prvi? Koji je za koga? Ovo je moj poklon za Honey Race. Hoćeš ti prvo? Pa kako god. Hajde. Što je lijep. Potrudila sam se u pakovanju. O moj bože! Kako je lijepo! Hvala ti, Tvaj! Ništa. Ko ćemo sada? Pa, Twilight, hajde ti sad. O, okej. Wow, šta je ovo? Pa to je dnevnik! Hvala ti puno! Baš mi je trebao jedan. Ko će sad? Hajde ti, Pinky moj. Oni tamo beli je moj. Za tebe. Hajde, otvori ga. Wow! Patkica! To je ona za kupanje! Da. Nadam se ti sviđa. I naočare. Baš su lepe. I ova mačka? Da, ali kao ukras. Ja sam mislila da je prava. Pa baš je slatka. Hvala ti puno! Ništa. Znači, ostaje samo moj, za mene poklon. No tako? Da. Šta je bilo? Pa, toliko si toga meni kupila da mislim da ti se moj poklon neće svidjeti. Pa, ma daj, Pinky, kakav god da je, poklonu se u zube ne gleda, jel' tako? A u koga se gleda? To je izraz, Pinky. Okej. Pa, onaj tamo je tvoj. Okej. Baš je težak. Dobro, sad ćemo da vidimo. Wow, kamera! Kako je dobra! Ha? Baš tako su mi ukrali u školi. Konačno mogu da otvorim svoj YouTube kanal. Molim? Ukrali su ti u školi? Da. Nije čudo gdje smo je našli. Ništa! Tako sam srećna. Jedva čekam da snimam za svoj YouTube kanal. Prestala sam da snimam zato što sam izgubila svoju staru kameru. Sad je ponovo imam. Imam ideju, dođite svi. Zdravo svima i dobrodošli u moj prvi video. Danas snimam video sa najboljim drugaricama koje Pony može da poželi.